Slušate radio Topčider na 102.1. Trenutna temperatura je prijatnih 24 stepena i dan je kao stvoren za uživanje u prirodi i dobroj muzici. Pobegnite od stvarnosti makar na kratko. Prijat će vam. Ja sam Lana i tokom ovog popodneva bit ću vaš vodič kroz ovaj savršen paralelni univerzum. Knez Miloš je od livnice topova napravio Topčiderski park i rešio da baš tu sagradi sebi konak. Danas je muzej, ali ko zna kakve sve tajne on krije za koje istorija još uvek ne zna. Svakog dana od 10 do 5 možete zaviriti unutra i pokušati da otkrijete neku od njih. Svaki kamen na ovom mestu ima svoju priču. U ovom parku se krije i kameni obelisk koji je simbol druge vladavine kneza Miloša, kao i spomenik Arčibaldu Rajsu, švajcarskom kriminologu. Duša ovog parka ipak leži u kafani. Restoran Milošev konak je pravo mesto za uživanje u prirodi i nacionalnim specijalitetima. Nedostupan si. Ako si se izgubio negde na Topčideru, hvataj 94-ku da se vratiš nazad na Novi Beograd. Ili 44 ako hoćeš da se nađeš sa nama u centru. Ako si se namerno izgubio, onda uživaj.